Jel znaš ko je bio čiko Jova zmaj? On je pisao ove pesme za decu. Jel imaš neku pesmicu njegovu koju baš voliš? Jeste pričali o nekoj? O Džiha. Šta ste danas pripremili? Šta ćete izvesti na priredbi? Pričat ćemo stihove i igrat ćemo. Šta si ti pripremila o čiko Jovi zmaju danas? Neku pesmu, Žaba čita novine. Danas slavimo njegov rođendan i baš će da nam bude lepo. Čika Jova zmaj je pisao dečija pesme i on je učio sve od svoje majke i tate i slušao ga i voleo je decu i voleo je svoj decu i pravio je za njih pesme i pevao. Šta si ti naučila o čiko Jovi zmaju? On je pisao za decu. On je bio pisac za decu, pisao je različite pesme. Čika, čika i leptirića. Dobro. Hoćeš li ti neku od tih pesama danas da recituješ? Da. Šta si naučila o čiko Jovi zmaju? Da je on imao decu. Dobro. Pisao je za decu. Šta si pripremila za danas? Neki stih. Koji stih? Jel možemo da čujemo malo? Pisao je za svu decu, pisao je i za svoju, ali sudbina tako beše pa ih uze u povoj.